fight kompaniju sa Vasom Bakočevićem, šta ima novo kod tebe? Ništa pametno, to je sigurno. Svaki dan mi isti. Kuća, posao, kuća, posao. Vođe sam po cijeli dan, treniram. To je to. Ti si uvek u treningu. I kad imaš nešto najavi, kad nemaš, treniraš standardno. Tako je, mislim da mora tako. Jer ako bi ja recimo sad, evo, imao sam meč, kaj je bilo, kraj septembra, znam da sam uzeo odmor mjesec dana. Ja bi se raspao, vjerujem, ja sam ti u ponedeljak već bio u salu, održavam formu, održavam kilažu koliko mogu. Čim nešto zakažem, ko što sam im planirao za decembar, daje se gas, 4-5 nedelja meni dovoljno da uđem u full formu, to je to. Nedavno si šokirao sve sa pričom oko MMA-a, da. To je dalje aktualno, nisi promenio ništa. Za sad mišljenje nisam promenio i meč koji sam zakazao i dalje nije MMA, tako da i dalje govorim istinu, ali normalno, znajući mene, znajući sebe, to može se promijeni s nekom dobrom ponudom. Ali, recimo sad i dok treniram, radim ja i rvanje i jiu-jitsu sve, ali kad su sparinzi to izbjegavam, samo radim stand-up, znači boks, kickboks, nekako uživam u tome i trenutno radim ono što volim. Mi znamo kakav je MMA sport, znači ti si došao do tog nivoa da ti više ne radi, nema adrenalina. Tako je, pa evo, imam 71 borbu, 66 je bilo MMA i ono, malo mi je postalo, da kažem, naporno i te pripreme i to skidanje kila koje MMA zahtijeva stalno. Tako sam odlučio, malo se pršaltujem na udaračke ove sportove. Dobro je krenulo u boksu bez rukavica. Da, idealno. Dva meča, dvije pobjede. Za ovu godinu nisam našao meč golim šakama. Radio sam profi boks i tu sam pobjedio. Tako da ono, možda se već dobro mi ide. Ne smatram, ja sam neki vrhunski bokser. Nisam ja glup ni malo. Ja znam da protiv profi boksera u boks ne bi imao šance. Ali ovaj bernakli, ovo mi leži. Sad bilo još neki, sad najavio si i trik fajtove. Da. Ne bežiš ni od toga, spremno? Definitivno, od toga ne bježim jer, znate kako, mečevi su dosta lakši. Jer protivnici su skillom mnogo slabiji od mene. Jedino što su mnogo veći, ovaj prosjeni protiv imao 100 kila, to može biti ozbiljan problem. I zavisi koji stil će biti borbe, da li ćemo se tući stand up, da li će biti neko ludilo u telefonsku govornicu ili nešto. To nikad ne znate, to sve zavisi od cijene koju mi nude. Pa ćemo da vidimo. Zakazao sam za decembar. Također freak fight. Ne smije sad o tome mnogo pričati, ali da znate to. Decembar, novi freak fight za mene. Nema ograničenja. Spremno si vidiš na sve te i govornica. Tako. Vidio sam automobilu. Tako je. To Rusi preferiraju i Poljaci najviše. I mislim da razumijem te stvari. Ljudi to će da vide. Ljudi će da je nešto nenormalno. Jel? Mislim da sam idealan za te stvari. Dobro se snalazim. Još ako nosim pobjede, to je vrh. Kakva je situacija sa Mini Mike-om, ima li nešto? Da, ja i Mini Mike smo se onda čuli, oni mislio sa Azeza, ali vrlo brzo shvatio sam ja mrtav ozbiljan. Ali eto, ako ima imalo mozga, naravno da to neće prihvatiti, bez obzira koje su pare u pitanju, jer može ozbiljno se povrijediti. To je čovjek, rekli smo, patuljastog rasta koji ima, koliko može imati, 30 kila, maks, će onda se bije sa mnom. Onda sam ja rekao, nek uđe još jedan, njegovih gabarita, pa dva na jedan, ali opet nemaju šanse, realno nikakve. Tako da mislim da od toga nema ništa, ali vidjet ćemo, nikad se ne znam. Organizatorima je sigurno zanimljivo, ali njemu mislim da se baš neće sviđati. Ima svoj YouTube kanal, napreduje, kako si zadovoljan s tim? E pa super ide, ovo snimam jednom sedmično, čisto za svoju dušu. Ide super, vidi ljudi vole da gledaju, uživaju. To su epizode 7-10 minuta, ja sjedim na fotelju, pričam, nekad snimam i sparinge, treninge i to. Malo da pokažem ljudima kako je to, nije to baš kao što misle, to je dosta to uzima i zdravlja i svega, vjeruj mi. Pa da se malo edukuju i da malo imaju više respekta prema borcima, ali opet kapiram ja. Neko dođe samo na taj internet da istrese što ima iz sebe i sve ja kapiram. Kako reaguješ na te komentare? Ti više ma lagano je to meni. Ja ne brišem komentare sa svog kanala, manje više, odgovaram svima, čak i kad su negativni, kapiram ja to sve. I ja sam bio mlad i pun mržnje i svega, sve ja to kapiram i lagane. Dokle god ti neko ne dira familiju i to, sve može, bate, reci šta god hoćeš. I svako ima pravo na svoje mišljenje, kao što imam i ja, ne znači da sam u pravu, tako? Ja kako sam shvatio, znači čovjek ne može da ostane ravnodušan kad si ti u pitanju. Da. Ili te obožavaju, da. Ili te... Ili me nikako ne vole, nema sredine. Mislim da je to i dobro. Da je to i odlično, ali opet kad pogledam, to sam vas da govorio. Najčistiji, najbolji čovjek na svijetu, Isus Hrist, njega su razapeli. A ne neko ko što sam ja, ti ili bilo ko vas, da vidiš šta god ja da uradim, ne valja. Ali bukvalno što je, da sad u humanitarne svrhe dam, ne znam koje pare, a pomognem, ne znam kome, neko će reći, a što si to snimio? A što to snimaš da bi se k***o?
ili nešto ono. Baš da će naći nešto negativno. Tako ja sam odavno presto razmišljam o tome. Radi što mene, što ja volim. Bitno, ne činim nikome ništa, nažao. Tako da odlično. Prosto je nevjerojatno da i u pobedama ljudi uvijek imaju neki, ne samo tvojim, nego generalno. I ne to. Znam, bio je slab protivnik, nije tvoja kategorija, nije dobar borac, uvijek se nađe nešto. I ne... Ili najjače od svega, namješten meč. Ja sam se borio, znači moj prvi meč golim šakam u Poljsku, protiv poljskog huligana. Njega sam nokautirao u drugu rundu. Nisu znali šta da kažu, namješten meč. Vaso je platio protivnik, znači platio sam lika da se bije sa onom golim šakama. Znači, ono, nema smisla što pričaju. A pritom si i dobio jedan udarac, je tako? Prvi, tako, u prvu rundu me zamalo nokautirao. Ja rekao, pa je li ovo namješteno, ono, katastrofa. Ali dobro, kapiram ja sve. Vjerujem mi, kapiram. Ima ljudi, ljudi se bore sa svojim problemima i svakome je svoj problem najveći. Ali ono, da ja sad uđem na internet. I kad će neko uspješan ući? Recimo, kad ćeš vidjeti Rakića, našeg najboljeg borca MMA, da uđe na internet i da pljuje po meni, ovome, onome. To nećeš vidjeti, samo to može neki... Reci mi, kako reaguju ovi ostali kad se nađu na električnoj stolici? Jel ti se javi neku pošalje poruku? Jave mi se često, naš, jer vidi, primjer, Panči, Kroata. On se našao na električnu stolicu, zasluženo, ja sam rekao, ja ništa ne lažem, i to je poenta mog kanala. Da ništa se ne laže, pričam što jes. Čak i na svoju štetu, kad sam pričao o uzimanju dopinga steroidima. Ja sam uzimao to, ja to priznajem. I onda sam dozvolio da mene ljudi operu. Nisu me oprali, čak sam imao 90% podrške svaka čast. I rekao, ja kažem, ljudi, i da me pljujete, ne pljujete, to je tako. Njega sam stavio s razlogom i mora da mi se javi, jer njemu je inbox eksplodirao posle tog klipa. Imao je klip 100.000 pregleda, recimo, za par dana. Njemu su inbox napljeli, mora da se javi, mora nešto kaže. Ja sam samo rekao, jesam ja nešto slago? Ako sam slagao, to ne valja, ali nisam slagao ništa. Imali šanse za tu borbu, šta se s tim dešava? O, nekako ti izbjegao? Da, iskreno, pa ne vjerujem ja da on izbjega mene. Malo koga je ođe strah od nekog drugog. Ovo je, sve ođe ima povezano s pritiskom. Kad se boriš sa mnom, to cijeli Balkan gleda. Pogotovo Kroata, koji znamo da je veliki srbomrzac, to svi znaju. I to on treba javno da kaže. Ne treba da bježi od toga. Svaki njegov intervju koji pošaljete, vam će sve biti jasno. I on to ne želi, jer osjetio je prošli put kad smo radili meč kakva je to vrsta pritiska. Znači, nije samo ući u kavez i potujca, to je najlakše. Treba sve ovo proći. I on je to baš i rekao u svom posljednjem intervju da mu to više ne treba. Tako da kapiram ja njega potpuno. Ima priču s KSV-om, ja se bio u neku drugu stranu, ali jednog dana ja sam za, ja sam otvoren uvijek. Mišljaju da on duboko sebi svestan da ono kako je pobedio i šta je sve radio posle toga. Zna on to. Da nije bilo to okej. On je glup, on zna to. Njega je taj dan Bog pogledao, da kažemo, pošto je veliki vjernik kao i Pejić. Boga je pogledao svaka njemu čas. On zna da ono da meni nije pukla noga posle 30 sekundi, da ono ne bi ni blizu bilo. Ne kažem ja da ne mogu ja izgubiti od njega. Svašta se može desiti. Zatvoriš oči, Gedora, uspavaju te. Dešavalo se i luđih stvari. Ali, ako ćemo statistiku da gledamo i sve, i skill, ja prolazim kroz njega kao kroz putar. Samo lagano. A vaš sport je takav, jedan udarac. Da, to je čar ovog sporta. Opustiš se, imaš nekog laganog protivnika, hoćeš malo za publiku zezanje, dobiješ spavanje, pa kad te probude, kukulele, znaš. Šta se dešava sa Pejićem? Je li ima i šanse za taj meč? Da, definitivno ima. Znaš, ako tu ja potežem sve konce, ja sada zovem Forgača, da kažem kaj je sljedeći event, lupan decembar, hoću s Pejićem, on će odmah nazove Pejić, jer Forgaču to igra. Ja ću da mu prodajem i pay-per-view, ja ću da privlačim oči. Pejić sigurno hoće da se bije sa mnom, em što me sigurno ne voli, ne zato što nisam Hrvat, nego me ne voli ovako lično. I to je čovjek koji se borio i su zbiljniji boraca od mene, tako nema razloga da njega bude strah mene. Ja mislim da ja mogu samo da mu budem ode level iznad, razumije, neće ništa izgubiti. Ako me pobijedi pun gas, svi su gledali, svi su pratili, ako izgubi, nije sramota, jel? Tako da, i dobit će malo ekstra para sigurno za taj meč, tako da sigurno će on to prihvatiti. Kako funkcioniše Fight Company, kako si zadovoljan? Odlično, evo, sad ću možda da vam pokažem dolje kako se izgleda. Mi smo ovo otvorili u maj mjesec. Iskreno, ne da sam zadovoljan, nego sam oduševljen. Majke mi ide super. I rezultati su krenuli, imamo mnogo pobjeda, pogotovo ovu godinu smo vezali mnogo ozbiljnih pobjeda na ozbiljnim organizacijama.
zovu nas iz Rusije, Čečenije, Poljske, cijela Evropa zna za nas, ono. Svoje mjesto kada jedan Mahmud Muradov se javi na Fight Company stranicu UFC Borac da traži borce za svoju organizaciju u Uzbekistan gdje smo išli. Ono, ide sve stvarno vrhunski. Imate super klince, no. Imate puno iskustva koje možeš da im preneseš, da im kažeš kako je šta treba. Šta očekuješ od svojih klinaca? Tako, iskreno očekuje se mnogo od njih i oni moraju da shvate jednu stvar. Imaju sve. Znači, ako porede ove uslove i uslove, recimo, kad smo se ja, Ilke, Savo i ne znam ko još, kad smo krenuli se borimo. Znači, oni završe trening i pokažu ćemo da imate sobu za oporavak koja im je dostupna 24 sata za 0 eura. Za njih je sve free. Imaju saune, imaju hladne kupke, vrele kupke, imaju masaže. Imaju sve. Dolje imaju salu od 200 kvadrata strunjače sa vrhunskom onaj opremom. Jedino da ja uđem umjesto njih u kavi da se bijem. Ja ne znam šta više. Na njih je sve. Sad, hoće li to biti ono što se kaže kad spavaš na mekano pa te boli uvo, hoće li to biti onaj loše po njih, vidjet ćemo. Jer nekad kažu da treba proći sito i rešeto da bi nešto napravio, jel? Ali vidjet ćemo. Sve zavisi od njih. Što se talenta tiče, to im nedostaje. Ne nedostaje. Što se skila tiče također, vrhunski su to sveći momci, 18, 19, 20 godina, po 15, 20 amaterskih mečeva, ljubičasti, pojase i džiu-džice. Već je to level ozbilja. U Srbiju nemaju s kim, iskreno se takmiče malo. Ljudi možda im parira, osvojili smo sve te turnire. Ali ima kad za teške mečeve, ja to uvijek kažem. Ono što mene fascinira je taj vaš drugarski odnos. Stvarno se vidi da ste braća. Kako ne, to, i to je ono što malo ekipa, recimo na Balkanima, jer ovdje je dosta naš sujete, kompleksa, svega. Mi smo ekipa koja se drži, evo Ilke se bori u Rusiju, svi idemo. Ja se borim u Poljsku, svi idemo. Savo se bori u Hrvatsku, svi idemo. I vas da se držimo. Izgubili, dobili, držimo se. I jedino što treba malo pametnije da da organizujemo te meče, da tražimo malo više para, mi to zaslužujemo. Jer opet mi smo tim koji privlači najviše pažnje. A to donosi lovu. Tako da u budućnosti će toga isto sve biti sve više i više. Nekad si prihvatao bukvalno sve meče. Tuku si se na kod. Užas, užas. Iskreno sad kad se toga šetim, ono, pomislim i da nisam normalan, ali opet da to nisam radio ne bi bio psihol, tako? Ono, tuko sam sa Zubairom Tuhugovim za 1.500 eura u sred Moskve. To neko da čuje danas, mislim ja nisam normalan. Taj čovjek je sad u UFC, to je Habibov, jedan od glavnih sparnih partnera koji se bije za stotine hiljada eura. Ja sam ti nisam tukao za 1.500 eura. Jer bi menio nešto sad iz ovog ugla? Da mogu vratiti vrijeme, pa samo te stvari. I ne bi se tukao ono svaki drugi vikend. To bi malo promijenio. To pokušamo i mladim borcima na dan savjet. Znaš, jer sutra neće niko reći bravo Vaso, bio si hrabar, nego će Vaso budalo što si to radio. Znaš? Ono što onako ljudi i ne znaju toliko ko ne prati duboko, da si potpuno drugačiji čovjek u oktagonu, ringu i manjeg. To. Ti pukavno nemaš. Mislim da tako i treba, jer kad bi bio van kaveza, onako kakav sam u kavez, to ne bi bilo dobro nimalo, ni za koga. Ali onaj, generalno, svi me znaju po onoj čuvanoj mojoj, ne pijem, ne pušim, ne drogiram se, ne izlazim. Stvarno je tako, u salu sam od 18. godina, imam 33 i ne planiram skoro da se zustavljam, iskreno. Na sad ste da ti pitam, da li možda nam otkriješ tajnu svog čuvenog udarca, čepine? Čepine. A to je jedan udarac, klasičan overhand, mi smo ga nazvali čepina. Mislim da tu nije bitno toliko koliko ja jako udaram, koliko je bitan tajming. Jer ja dosta namještam prednjom, guram vas u svoju desnu, spuštam ruke i kad nađem, obično bude ili KO ili TKO. Imam teške ruke, to mi bar treneri kažu. Imam i tvrdu bradu, mogu dosta da primim, tako da imam neke stvari koje me ono, odlikuju, što se kaže. Nešto posebno zanimljivo, nisi nikad dobio u glavu uspavan udarcem u glavu? Da, na me još 71 meč uspavali me još nisu u glavu, gubio sam u jetru. Evo nam ga glavni koč. gubio sam u jetru, međutim više radi skidanja kila, nisam problema nikad s jetrom imao. I kad ne skidam kila, mislim da me nisu gasili u stomak, ali nemoj mi mnogo vjerovat. Ali to je inače sve od skidanja kila, znači skidam 20 kila za kamp. Koliko je mučenje to? Jel može to da se promeni u ovom sportu? Ja se nadam da može, ali mislim da neće. Jer to su Amerikanci uveli još od drvanja i oni su navikli. Rovači skidaju svaki vikend po 2-3 kila. Za MMA meša skida 15-20 kila i to je meni užas. To je Krokop je govorio najbolje o tome. To je prevara klasična. Jer ja se borim s tobom koji imaš sad 70 kila i sutra si na meču 84. Da ja tebe ne mogu prepoznati na dan meča, to je nenormalno. Ali to svi rade, pa sam radio i ja. Stare, ja sam se borio u 66 kila, a
imao sam 85. Muka. Pa užas. Kako gledaš na ovu našu scenu? Vidimo se, ćao! Na našu MMA scenu. Dobro, ide, sve ide napred. Iskreno, naš uporedni sad i 2010. 9. kad sakreno, nebo zemlja, em što se skila tiče, što se klubova tiče, imamo UFC borce. Imamo Duška Todorovića, imamo Uroša Medića. To je elita, to je igranje futbala u Premier ligu. I to, no, momci koji pobjeđuju i tamo, nisu došli tamo da izgube i idu kući. Šta očekuješ od Rakića? Bravo, zaboravio sam Rakića, evo ići. Zato što se i podrazumio, zato što ja to povrijeđen, pa mi ono, nesvjesno. Rakić je top 5. Znači, naš čovjek koji je top 5 UFC-u, svoju kategoriju, ja vam garantujem budući šampion, ako ga povrede ne unište, nema šta treće. Njega ništa drugo ne može zaustaviti. Samo te povrede s kojima se on bori šampionski, ovo mu je treći put operacija prednjih ukrštenih. Ko si malo razumije, zna da je to najgora povreda. Puklo prednji ukršteni ligamenti. Godinu dana oporavka, on već ga vidi. 5 mjeseci je prošao, on pun gas trenira. On ako ne bude šampion, ja ne znam ko će. Nekako kao da ga UFC malo gura u stranu. Ima li to veze što je odavde? Ima, ima isto. I to ti sve ima veze koliko očiju privlačiš, koliko prodaješ pay-per-view. Znaš, on je iz Srbije ili, da kažemo, živi u Austriju. Njima to sad možda ne igra, njima je bolje da neki Amerikanac bude šampion. Ja to kapiram sve, ali neće moći da ga guraju više u stranu kad počne pobjeđuje sve žive, ali tako? On bi Jan Blahovića pobjedio, vidjeli ste kako je išao meč da mu nije puklo koljeno, ali to je čar sporta, nikada ne znaš. Reci mi da ti biraš jednu s kim bi volio sad da se pobiješ. Koga bi? Pa iskreno volio bih da se borim s nekim od svojih idola s kojim imam i kontakt, to je Diego Sanchez. Sad smo prijatelji na Instagramu i dopisivali smo se često. I iskreno volio bih s njim da se borim jer još je aktivan i on želi da pređe u boks golim šakama. Samo bi mi bilo malo glupo jer opet ima 40 godina, 41 i mislim da sam skillom sad mnogo bolji od njega. Mislim da je izgubio i bradu, što se kaže kod nas popularno, kad neko ono, kad te lako nokautiraju. Mislim da ne bi toliko meč bio ono. Mislim da bi iskreno lako to odradio, onda bi mi žao bilo, ali opet to bi mi sam bio. Tuko bi se za džabe s njim, to je sigurno. A ono nešto, Conor, Khabib, nešto to. To je već nemoguća misija. To je već, s Conorom ti ne možeš dobiti meč, Khabib se više ne bori i to. I mi jednostavno nismo taj level da možemo s njima da se nosimo, nema šanse. Ma daj, nego sam mislio ono dream fight. Dream fight, nego šta? I money fight. Ali, iskreno ti kažem, to je kao da me pitaš bi li igrao futbal u Real na lijevoga beka umjesto Mendija. To je nemoguća misija. Reci mi, jel bi mogao ovako za kraj da nam pročitaš neku poruku iz inboxa, 2-3 koje su totalno ono, neko ne znam, sad imam. Ludilo, ako imaš nešto, jer mogu da mislim šta dobijem sve. Na dnevnoj bazi dobijam ludila, to je sigurno. Ali sad da se mogu šetiti, kaže Mikica, legendo, ajde mi reci imaš neki hotel ili apartman da mi poručiš u Budvu, pozdrav baki. Ja samo ovo pročitam i izađem. I onda, recimo, sad sam se sprdao Peter Jan kad je izgubio na bodove. Stvarno su ga pokrali. Ja se sprdam jer vidim svi kukaju. Peter Jan, brat Rus, ovo ono, što se vas sprdaš? Ja kažem, upoznao sam Peter Jan 2020. Kad smo rekli da smo iz Srbije, nije znao gdje je Srbija. Sve vam je jasno. Pali njega ovo. Mislim, previše opterećujemo tako oko nekih stvari. Svi ovo, znači, strašno. A ovo za inbox, ja iskreno ne znam, potvarao sam sve poruke, jedno ovaj request. Ali vidim, to ima pitanja kakvi hoćeš. Kakvi hoćeš. Da ljudi baš prelaze granicu u svakom smislu. Znaš kako, zavisi jer neće oni baš sa mnom, više sa mnom idu na zezanje neko, znaš. Sad da neko jer zna, pogotovo se vidimo i to zna šta bi bilo. Sad nekog futbalera, nešto sigurno provociraju i to na dnevnoj bazi, to sam sigurno, ali sa mnom. Mogu, slobodno pišu što će, ali ako se vidimo, imat ćemo problem. To je s oni će imaju problem, sigurno.